Luego.
da ti ja pokažem. A da ti pa kum pokaži. Gdje sam iza njega, boš ti vidi kaj je sako. Ko? Više nego prestrašno. Više mi hoće. Neću, ja neću. Opće tebo srom, kada ti je. Ja neću delati namerno to. Neću, ali kada bude rekao ovo ono nekaj. Ja sam 3-4 akvarela v životu napravio. Ne, to mi je strašno. 4, ja sam 2 vidjel, katastrofa. Ne, kokaj. Čuj, jednoga sam dosta dugo. Slušaj, kaj ti misliš... Ne, kako sam zve kartone. Kaj ti misliš da je ovo dobro, kaj ti delaš? Neću po bracu. Znači, boje, da smo posode. Boje. Vodu boš mi posode. Krpa ima. Nema. Dobro, imamo majice. Hvala se da ti tam smiješ, vidiš da ja ne znam akvarele. Ako ja vam končao gde akvarela, onda... Koji ne zna, a ne ti koji znaš. Thank you.
malo da tako mogu. Baš je dobro napravio. Akvareli Janno. Jan, hiljadu. Dobro, svi na primjer. Je bilo.